S obzirom da imamo zainteresovane polaznike, odlučili smo da zadnjih ovih 10 dana raspusta provedemo sa decom učeći da igramo balet. Tako da smo odlučili da besplatnu školicu šabačkoj deci pružimo i ona će se održavati svakog dana, subota, nedelja, ponedeljak, utorak, sreda, četvrtak, petak, subota i nedelja, u terminima od 17 i od 18 časova. Mlađi će biti u 17, a malo stariji od 18 časova. Znači svaki dan i pripremamo se za karneval i pripremamo se za veče kupovine koje se održava, mislim, 26.